Poštovani gledalci, dobroveče. Gledajte emisiju Naš gost, večeras i to s razlogom, gospodin Miroslav Strupar, član gradskog veća zadužen za privredu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Vreme je nekako da razgovaramo o onome što je važna tema i što je osnov svega, a to je naše privredno okruženje i privredni razvoj grada. Trenutno, kako nam stoji situacija? Pa mi imamo tu sreću da smo u Vršcu, u gradu gde je privreda izuzetno razvijena i da kao grad spadamo u razvijene gradove. Samim tim lokalna samouprava nema baš previše ingerencija u domenu te velike privrede. Kažem, dobra je okolnost da je naša privreda uglavnom na tom nekom nivou koji je, da kažemo, uslovno i na nivou, na nacionalnom nivou, republičkom i pokrajinskom. Ali to ne znači da lokalna samouprava nema ni odgovornosti, da nema značajne mogućnosti da utiče na lokalni ekonomski razvoj, što mi svakako i činimo. Pre svega, mi pravimo jedan ambijent koji je pogodan za privredu, tiče se pre svega infrastrukturnog ambijenta. Gde god možemo i kad god to možemo, znači trudimo se da pravimo takve saobraćajnice, takve komunikacije, lokalnu infrastrukturu kanalizacije i vodovoda koji je jako bitan za industriju, gasnu instalaciju i sve ostalo, da ta privreda može da radi. Došli smo do toga da jedan industrijski park ili tehnološki park koji smo radili pre nekoliko godina dođe u tu fazu da je u potpunosti popunjen. Tamo danas radi nekih 15 preduzeća sa oko 2.500 zaposlenih. I da osim takvog parka mi danas moramo da iznalazimo i tražimo mogućnost za jednu drugu industrijsku zonu gde bi te nove investicije mogle da dođu. Da, spominje se ta nova zona, zona Severa, ili tako? Jeste, grad je već drugu godinu u tom projektu, u smislu znači, da smo opredelili sredstva za izradu detaljne regulacije i da sada radimo dalje projektnu dokumentaciju i to je projekat sa kojim mi aktivno apliciramo i kod republičkih i kod pokrajinskih fondova kako bismo uredili jedan drugi prostor gde bismo mogli da primimo relativno veće investicije. Što se tiče ostalih firmi, ostalih infrastrukturnih radova, mi imamo dve, tri manje radne zone koje takođe treba urediti, jer u nekim zonama, kao što je zona prema Pavliškom putu, mi već imamo značajan broj manjih preduzeća koje imaju problema i sa električnom energijom, oni imaju kvalitetnu kanalizaciju i vodovod, znači, ali kvalitet električne energije mi je u ovom momentu recimo relativno spor, znači ne bi bilo loše da imaju kvalitetnu električnu energiju. Zatim je tu sada jedna nova radno-trgovinska zona koju smo oformili izgradnjom trgovinskog centra Lidl oko nove zelene pijace i to je sada isto jedno interesantno, da kažemo, trgovinsko područje zajedno sa Maksijem gde se može razmišljati o daljem razvoju i trgovine ili nekih drugih oblika bavljenja trgovinom, pošto se već kao tako to formiralo. Tu smo uradili tu kružnu raskrsnicu koja je veoma bitna saobraćajnica i ona je jako značajna da bi ti subjekti mogli da posluju u tom delu. Osim saobraćajnice, tu je urađena i kanalizacija i rešen je deo odvođenja atmosferskih voda, što svakako predstavlja znači uređenje infrastrukture. Lokalna samouprava u principu može i najviše efekata može da pruži na razvoju malih i srednjih preduzeća i to je onaj deo gde stvarno moram da priznam da nismo imali u ovom periodu nekih posebnih rezultata. Prevashodno zbog toga što budžetska sredstva zaista ove zadnje dve godine iz manje više poznatih razloga su nam značajno ugrožene da bismo se bavili ozbiljnim razvojnim projektima. A što spada u red malih i srednjih preduzeća? Mali i srednja
I sada se sa njima, obično se spominju i mikropreduzeća, znači to su preduzeća definisana po dva, tri osnova. Jedan od osnova je visina dobiti, znači njihova dobit treba da ide do 10 miliona za male i mikro, pa onda do 100 miliona uslovno za srednja i mala su par stotina miliona. Odnosno do broja, zavisi od broja zaposlenih, znači to su ona preduzeća sa jednim, dva zaposlena, znači gde se praktično radi u porodičnim domaćinstvima, pa do onih koji zapošljavaju do 50-ak ljudi. Znači, postoji tu jedna nomenklatura koja razvrstava preduzeća i takvih preduzeća mi imamo negde do 500 praktično u tom rangu. Tu spadaju, znači, i preduzetnici, kaže, ili su registrovani kao preduzetnici ili kao deoničarska društva. Ali je u principu to jedan deo koji treba da bude neki vitalitet privrede. Vršac je godinama imao razvijenu veliku, da kažem, privredu i razvijala su se ta mala i srednja preduzeća i ona su trebala da budu komplementarna preduzeća ovim velikim firmama. Međutim, nekako mi se čini da nismo našli najbolje te spone da se razvije sistem komplementarnosti razvoja tih manjih preduzeća i velike privrede. Taj industrijski ili tehnološki park je bio jedna zamisao, znači da mi počnemo da imamo mala preduzeća koja će raditi za velika i u smislu usluga, i u vrstu, da. Ali i za druge u određenoj branši, to je farmaceutska industrija, i zaista su se tu javilo nekoliko vrlo uspešnih preduzeća koja to rade, ali nekako da kažem nismo izdržali i nismo razvili ceo koncept. Mislim da u narednom periodu i ono na čemu radimo je da napravimo jedan sistem mera podrške za ta mala i srednja preduzeća. Ona će najverovatnije i najčešće biti vezana ovamo za poljoprivredu, turizam i za nešto što je vezano za ruralni razvoj, za preradu hrane i za taj sektor prerade. Mislim da je ona komparativna prednost našeg regiona, ali ne smemo izostaviti ni ona preduzeća koja mogu da rade poslove za ove naše velike kompanije, i takva preduzeća se svakako i razvijaju, vidite, tu su taj sada neke moderne štamparije, tu su moderne firme koje rade razne vrste alata koje trebaju ovim preduzećima. I ono što mislim da je isto dobro i što se razvija u zadnje vreme, to su firmice u oblasti IT-a koji takođe na neki način podržavamo u njihovom razvoju, jer sve ovo što se danas dešava, sve mora da bude praćeno sa savremenim tehnologijama, i mi imamo par IT kompanija koje se uspešno razvijaju, a takođe imamo i jedan Start IT Technology kompanija koje se ravnopravno sa drugima u zemlji uključuju u taj deo i to tržište IT usluga, bez obzira da je to freelancing, bez obzira da je to dizajn ili neki složeniji oblici uvođenja savremenih tehnologija u privredu. Kažem, jedan od planova u narednom periodu je da napravimo sistem za podršku i takvim kompanijama kroz jedan centar za razvoj novih tehnologija, a druga neka noga u tom razvoju bi trebala da bude jedna velika podrška malim porodičnim firmicama za preradu prehrambenih proizvoda i za ono što je naša prednost, znači, a to je i industrija vina i svih tih proizvoda koji se mogu raditi u domaćinstvima. Podrška u smislu, znači, da oni dođu do svog proizvoda, da mogu da sertifikuju i unaprede kvalitet svojih proizvoda, i ono što je najvažnije, da naprave dobre lance za izlazak na tržište. Kad kažemo sistem podrške i podrška uopšte, ljudi prvo pomisle na finansije. Međutim, tu je čitav sklop pomoći, pa počev od plasmana i od pripreme sve dokumentacije koja je potrebna, a ne samo podrške u finansijskom smislu.
Pa uglavnom svi mi shvatamo i najčešće podrška u finansijskom smislu nešto što je najvažnije. Nema tog preduzeća kome ne treba neka nova mašina i ko ne bi uveo neku malo noviju tehnologiju. I kažem, ono, naš hendikep u ove dve godine zbog tog velikog dela sredstava koje smo morali na silu, ajde da kažem tako, odvojimo i koja su bila prošla kroz izvršenje od strane penzionera, to nam je umanjilo budžet za oko 80 do 100 miliona u ove zadnje dve godine, što je značaj, što su značajna sredstva i za investicioni potencijal i za bilo kakve podrške. Ali to je prošlo i to će se rešiti najverovatnije na neki kvalitetan način, a mi u narednom periodu, znači, treba da iznalazimo i nalazit ćemo svakako mogućnosti da deo finansiranja ovakvih programa ide kroz lokalne budžete, ali mi smo tu i da pružamo onu drugu podršku, znači da se ta sredstva pribave iz pokrajinskih budžeta, iz republičkog budžeta i iz budžeta drugih fondova koji su namenjeni za to, ili IPART fondova ili IPA fondova. Tako da postoji jedan prostor za aktivno delovanje u ovoj sferi za koji se nadam da ćemo iskoristiti u narednom periodu. Sve kad smo spomenuli industrijske zone i uopšte prostore koje se koriste, spomenuli smo i ovaj trgovinski deo nov koji je sad napravljen kod Agriko pijace i tu je dosta promenjeno i lice tog dela grada, samim tim što je na taj način sređeno. Međutim, sve ono što je preduslov za neki razvoj, recimo i ta nova industrijska zona, jeste da se prosto izađe u susret potrebama investitora. Ranije su upravljene industrijske zone, da kažem, u klasičnom smislu sa kompletnom infrastrukturom i sa određenim parcelama. Sad to izgleda drugačije. Pa u principu možda izgleda, ali i ne izgleda. Znači, osnovna stvar je da vi napravite industrijsku zonu koja će imati sve komunalne priključke. E sad, samo formiranje industrijske zone zavisi od interesovanja i potreba. Potrebe sa stanovišta grada za nas su vezane za onaj tip nezaposlenosti koje imamo i za mogućnost novog zapošljavanja, odnosno za potencijal radne snage koju eventualno imamo. I tako da ćemo mi dati jednu novu industrijsku zonu u prvom koraku je to industrijska zona od 20 hektara koja će imati sve priključke i gde će investitori moći da definišu koliko hoće da imaju i kakve module za investiranje. Sve to danas jako mnogo napreduje. Recimo, vi danas imate kompanije koje su spremne da ulažu, da izgrade cele proizvodne kapacitete u smislu objekata, hala, putne infrastrukture, logistike i da kažu, evo vam, uzmite u najam. Mnogi kompanije danas dolaze da rade jedno vreme u zemlji, jer, ajde da kažem uslovno, i nažalost, mi smo danas interesantni zbog relativno jeftine radne snage, ali ne smemo zaboraviti da imamo i radnu snagu koja ima jednu dobru radnu disciplinu, da imamo radnu snagu koja ima jednu tehnološku kulturu, to ne možemo zaboraviti, tako da mnogi investitori zbog toga se opredeljuju za dolazak u jednu sredinu kao što je Vršac. Tako da će ta nova industrijska zona sigurno ponuditi sve ono što je neophodno za investiranje i takvih interesenata već ima. Imamo li programe za zapošljavanje? To će prvo da zanima naše gledalce kada već govorimo o širenju industrijske zone. Pa što se tiče zapošljavanja u ovom sektoru koji ja pokrivam, postoji taj lokalni akcioni plan za zapošljavanja i on se prevashodno odnosi na one grupe stanovnika koje su teže zapošljive ili koje na neki način se nalaze na tržištu, a ne mogu lako ili lakše da dođu do posla. Mi, kažem, imamo dosta jake kompanije i veliki broj naših sugrađana, pogotovo oni koji imaju kvalitete za zapošljavanje, vrlo brzo nalaze posao i to dosta dobro plaćen posao, tako da nam je to možda i relativno olakšavajuća stvar da jedan značajniji deo radne snage ostaje u samom gradu i da radi ovde. LAPS kao program se bavi, kažem, tim teže zapošljivim grupama i bavi se onim grupama koje
tek treba da steknu iskustvo u radu. Kao teže zapošljive grupe se definišu one osetljive grupe, znači ili grupe dugoročno bez koje duži vremenski period ne mogu da nađu posao, grupe u raznim starosnim periodima, znači to je onaj nakon 50 godina. U tu grupu je sada, nažalost, ulazi sve više mladih ljudi do 30 godina, jer imamo visok procenat nezaposlenih, mladih, školovanih, obrazovanih ljudi. U tu grupu ulaze osetljive grupe, Romi, žene, invalidna lica i tako dalje. Znači, ovaj program koji mi finansiramo na neki način zajedno sa nacionalnom službom jedan put godišnje, pokriva tu sferu. I drugi segment je sfera mladih obrazovanih koji treba da steknu praksu i to je taj program stručnih praksi gde mi uspevamo svake godine od 10 do 15 mladih ljudi da uvedemo u posao u smislu da im obezbedimo rad na stručnim praksama, obezbeđenje sticanja diploma i sticanja ovih sertifikata koji su potrebni za obavljanje svojih poslova. Koliko su kompanije, tako kažem, raspoložene da sarađuju sa vama? Pa to je deo problema, recimo kod ovih programa stručnih praksi vi morate da imate kompanije koje su, gde postoje pravilnici kako se to radi, gde postoje mentori koji prate njihov rad i privatne kompanije često nemaju vremena za takav način rada i nisu najraspoloženije za prijem mladih ljudi. Relativno je teško naći takve. Pogotovo isto je teško naći raspoloženje za prijem ovih teže zapošljivih grupa, jer u principu, evo, danas je negde oko 3.500 nezaposlenih još uvek na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Ali uglavnom se radi o licima sa niskom stručnom spremom i sa srednjom stručnom spremom, odnosno ili bez stručne spreme i sa srednjom stručnom spremom u relativno teškim godinama za zapošljavanje, tako da je teško za taj segment naći određeni posao. Moram da kažem da je ovaj broj nezaposlenih drastično se smanjio u zadnje 2-3 godine, recimo tamo negde 17. smo imali oko 4.700 lica, krajem 18. godine je to bilo negde oko 4.000, sada je to negde do ovog perioda oko 3.600 lica. Što znači da se taj broj značajno smanjuje. Jedan razlog je što oni i nalaze posao, ne samo na novom zapošljavanju, nego i kroz zamenu onih koji odlaze u penziju, ali činjenica je da jedan deo ljudi odlazi iz sredine, migrira ka razvijenim zemljama i to je jedan proces koji je zahvatio ceo Balkan i celu Evropu, tako da ćemo i mi morati da tražimo mehanizme da te procese na neki način zaustavimo ili ih usmerimo u našu korist. Sa druge strane imamo struke koje nam nedostaju. Već sada se to, kažem, i kod nas osjeća, jer opet naglašavam, Vršac je sredina koja ima relativno visoke zarade u odnosu na druge regione u Srbiji i ljudi rado i radije dolaze ovde, ali sada ovaj način da je Zapad otvorio značajno granice za mnoga zaposlenja i smanjio te neke uslove pod kojim se odlazi i mi smo suočeni sa time da nam nedostaje određenih vrsta radne snage. Evo, 24. će biti sajam zapošljavanja, recimo imamo oko, koliko sam dobio informaciju, preko 180 radnih mesta se traži na tom sajmu od nekih 20 poslodavaca. To ćemo da propratimo, da vidimo koliko su ljudi zainteresovani. Stalno se sad u poslednje vreme spominje javno-privatno partnerstvo. Šta je to tačno? Pa javno-privatno partnerstvo je jedan oblik saradnje javnog i privatnog sektora u pružanju javnih usluga, znači usluga koje svima nama trebaju. U onim slučajima kada javni partner, odnosno sada lokalna samouprava u našem slučaju ili grad, nema sopstvene kapacitete, u smislu da nema i tehničke kapacitete,
drugo da nema finansijske kapacitete i organizacione kapacitete da pokrije neku određenu delatnost. Veliki gradovi to na neki način imaju, jer oni imaju mogućnost da imaju i posebne službe i preduzeća za javno osvetljenje i posebna preduzeća za puteve i opravku puteva i posebna preduzeća za neke druge stvari. Mi smo relativno mali grad, u stvari valjda smo i najmanji grad, tako da mi smo prinuđeni da neke te javne servise i usluge rešavamo putem javno-privatnog partnera. Da li ste to do sada primenjeno i u kom slučaju? Pa mi smo sada ušli u prvu primjenu javno-privatnog partnerstva na teritoriji grada Vršca. Inače, to je model koji se primenjuje u zadnjih 5 godina i koji je preporučen od strane i Republike Srbije i na kome se insistira sa stanovišta države da se traže adekvatne mogućnosti da se određene te usluge što pre i što kvalitetnije rešavaju. Mi smo ušli rešavanje problema javno privatnog partnerstva za javno osvetljenje, koji je, ajde da kažemo, uslovno nekako i najlakši i najlakše ga je definisati. I nakon izrade elaborata za javno-privatno partnerstvo, nakon što je taj elaborat odobren od Republičke komisije za javno-privatna partnerstva i koncesije, na poslednjoj skupštini smo doneli odluku o ulazak i raspisivanje tendera za pronalaženje privatnog partnera sa kojim bismo radili jedno takvo privatno partnerstvo. To ne moraju da budu, da tako kažem, privatne firme iz Vršca ili? Pa znate šta, radi se o takvom obliku saradnje u kome su potrebni izuzetno veliki kapaciteti i finansijski i tehnički da bi ga sproveli. Konkretno, vrednost ovog projekta javno-privatnog partnerstva je negde oko 4,5 miliona eura. Znači, treba zameniti celokupnu javnu rasvetu u gradu i na selima, osim onog dela koji smo kroz jedan projekat Evropske unije zamenili pre nekoliko godina. Zamenjeno je led, znači sada bi se išlo na zamenu celokupnog osvetljenja led osvetljenjem u gradu i na selima, pretpostavljam i na dopunu onih delova koje nemamo u celom sistemu rasvete, i na taj način bi, znači, jednom investicijom mi dugoročno dobili i novo i kvalitetno i, ono što je najvažnije, energetski efikasno osvetljenje koje bi koristili dugoročno i koje bi imalo pozitivne ekonomske efekte. Da. Pa evo, da ako par nekih konkretnih podataka, znači trebalo bi da bude zamenjeno negde oko 5600 svetiljki od ukupno 6800 koliko ih imamo u gradu, i sadašnja potrošnja je negde oko 4,5 miliona kilovata. Sa zamenom i prelaskom na LED osvetljenja to bi bilo negde oko 1,3 miliona bi posle te investicije trošili. To je 70%, znači manja potrošnja nego što je imamo danas, a sa druge strane, znači finansijski, to bi bilo negde, danas trošimo negde oko od 35 do 40 miliona za javnu rasvetu, plus za održavanje nekih 10 do 15 miliona, a ovako bismo trošili 10 miliona samo za potrošnju električne energije. Onaj ostali deo, znači tako je koncipiran program, da grad finansira onoliko sredstava koliko danas daje, da toliko finansira i sledećih 12 godina, a da dobijemo novi sistem sa uštedama. Tako da je to jedna izuzetno povoljna stvar. Povoljna stvar na početku zbog toga što ćemo imati i kvalitetnije osvetljenje sa modernom tehnologijom, što ćemo imati i bolje tehnički rešeno, jer mi danas imamo stvarno velike probleme i sa osvetljenjem, pogotovo u naseljenim mestima, gde često morate da menjate postojeću infrastrukturu i opet ugrađujete neku koja tehnološki nije adekvatna. Imate probleme, znači, sa upravljanjem tim osvetljenjem, u smislu da ne možete baš uvek da ga naštelujete, da radi od toliko do toliko sati, kada je mrak, kada je dan, da ne evidentira kada eventualno
ostaju upaljene svetiljke, da ne možete da smanjujete jačinu kroz onaj sistem potencijometra i niz nekih tehničkih stvari postoji u tim novim tehnologijama i to predstavlja znači potencijalno veliku potrošnju. I sa druge strane, očekuje se u ovom predpristupnom periodu da cene električne energije značajnije skoče, jer mi već imamo te pritiske od strane Evropske unije da se usaglasimo sa cenama u regionu, što bi onda dovelo znači, na ovoliku potrošnju sa većom cenom značajne troške. Ovako bismo se znači, sa jednim kvalitetnim tehnološkim rešenjem mi došli u situaciju da nas povećanje cena električne energije neće drastično mnogo koštati u odnosu na ono što danas imamo. Kada govorimo o načinima saradnje, radi o obezbeđivanju sredstava, puno se govori o projektima. Govorili smo o IPARD projektima i IPA projektima. To često negde dobro mešamo, nismo svi stručni kao vi, ali koji su to segmenti? Pa nema tu greške, ne mešamo sve. Jedno i drugo je IPA u smislu predpristupnih fondova. Znači to su fondovi koje Evropska unija otvara zemljama koje su u predpristupu, s tim što je IPARD, IPA za ruralni razvoj. IPA pa RD, znači, rural, deo samo. Rural development, jest. Evo nama se sada, IPA fondovi su nam dosta dugo otvoreni. Grad Vršac je jedan od onih koji je stvarno iskoristio značajna sredstva iz ovih fondova. Problem je bio znači, što negde od 2014. Mi nismo do 2019. nismo imali ni jedan više projekat. Gde je krivica i zbog čega nismo uspeli da napravimo takve aplikacije, a bili smo u vrhu oni koji to kvalitetno rade, to je sada neko drugo pitanje, ali evo mi smo uspeli da aplikacijama iz 2017. godine da grad dobije ponovo nekih 5 aplikacija, znači najviše od svih gradova koji su konkurisali na IPA fondove prekogranične saradnje sa Rumunijom i to je sada, znači ponovo će biti jedna od dobrih injekcija za rešavanje nekih razvojnih problema. Kad kažem 5 projekata, tada mislim znači, na to da je i grad sam aplicirao, ali da smo mi napravili takvu infrastrukturu strukturu u gradu da i naše srednje škole apliciraju, one su dobile u ovom slučaju 3 projekta i neuropsihijatrijska bolnica je dobila jedan projekat, što su zaista pokazuje njihovu zrelost i njihov jedan odgovoran odnos i mogućnosti i potencijale da rade u projektnom upravljanju. Što se tiče IPARD fondova, sada isto tako dolazi jedan period u kome su nam je otvoren taj i odobren taj fond od Evropske unije, to je nekih na nivou države 176 miliona koje mogu da koriste kroz razne prioritete, pre svega naši poljoprivrednici. Radi se znači o prioritetima i merama gde se može nabavljati mehanizacija, gde se može nabavljati oprema za ta mala postrojenja, odnosno sada za male preradne kapacitete i grad je taj koji pokušava da pomogne i pomaže proizvođačima koji žele da dobiju takva sredstva. Da li oni znaju da mogu da konkurišu, da mogu da vam se obrate, da prosto imaju, da tako kažem, i osnova i prava da konkurišu po osnovu projekta i obezbede sebi ta sredstva? Pa, znate kako poljoprivrednici, poljoprivrednici su vrlo vispreni i snalažljivi ljudi, navikli su da se snalaze u svim okolnostima, tako da su oni jako dobro informisani gde i kako mogu da obezbede sredstva. Ja moram da kažem da taj IPARD, kako je sada koncipiran, nije ispao najsretnije u ovom smislu, da slične mere imamo i kod pokrajinskih i kod republičkih organa i oni su kao takvi i predviđeni celim programom ruralnog razvoja. A kod naših institucija, znači kod pokrajinske institucije i kod republičkih, sa relativno manje dokumentacije i relativno manje zahtevnom dokumentacijom možete ostvariti slične podsticaje. Tako da je taj IPARD ostaje kao mogućnost, ali na
jedan, da kažemo uslovno, teži put sa mnogo više papirologije i onda se poljoprivrednici dogodi tako opredeljuju za ove mere. Ono što je jako, kažete. Samo bih dodao još, znači ono što je jako značajno ovde, znači od ove godine je otvorena komponenta 5 tog IPARD programa koja se tiče ruralnog razvoja. I tamo ona sam je, to htjela da vas pitam. Ona je značajna zato što omogućava, znači sada, i dobijanje sredstava za nepoljoprivredne aktivnosti na selu. Jer zaista mi ako hoćemo da to selo opstane i da se razvija, moramo jako puno da investiramo i da omogućimo da se razvijaju i sve druge aktivnosti. Ova mera 5 omogućuje, znači, da se dobije i oprema, odnosno da se konkuriše i za raznu opremu, i za turističke aktivnosti, i za niz drugih aktivnosti preko jednog programa koji je u okviru te mere, a to je LIDER program. On se sprovodi preko tih lokalnih partnerstava za razvoj, znači ta lokalna partnerstva su partneri i ministarstvu i ona mogu i selima daju mogućnost da apliciraju, znači, i za unapređenje kulturnog života na selu, sportskog života na selu i obrazovanja, i ja verujem, znači, da će u sledećem ciklusu, ili gledamo kako taj LIDER koji funkcioniše u okviru IPARD-a funkcioniše u okolnim zemljama, on će najverovatnije će tuda ići deo sredstava za lokalnu infrastrukturu, mislim na puteve, na kanalizaciju, na obnovu škola, što je nama sada neophodno za razvoj sela. Mi smo evo dotakli otprilike te segmente koji spadaju pod vaš resor. Ono što je najvažnije, to je da smo bar ovako okvirno obavestili i gledaoce da mogu da vam se obrate, da mogu da potraže pomoć i kod vaših stručnjaka. Uvek nekako ljudi malo zaziru od te dokumentacije i pripreme čitave te papirologije, međutim vi ste se tu izveštili, imate ekipu ljudi koja to na kraju krajeva radi, kancelariju koja je za to zadužena, tako da ne bi trebalo da tako kažem da imaju neku averziju i strah od onog jednog papira koji uvek nedostaje. Pa, nažalost, mi smo u takvom procesu tog predpristupa gde nas jako mnogo proveravaju i gde nam zahtevaju jako mnogo dokumentacije za svaku od tih mera. Kažem, mi aktivno pratimo to i vidimo u zemljama u okruženju. Te procedure su znatno pojednostavljene, jer cilj je da se direktno ubrizga taj novac, recimo, ili na selo, ili kod malih i srednjih preduzeća, i ne gleda se toliko mnogo na papirologiju. Ali moramo imati na umu i to da su to ipak zemlje koje su na neki način uredile svoje i imovinske odnose, i da imaju čvrsto zakonodavstvo, i mogućnosti garancije i svega ostalog. Tako da morat ćemo da prođemo ipak ovaj period i ne treba se plašiti te papirologije. Ona zaista jeste iscrpljujuća i velika, ali kao što ste rekli, imamo kancelariju za lokalni ruralni razvoj, ljude koji su radili na ovom i koji to poznaju, i sigurno da možemo svima da pomognemo, a ja očekujem, znači, da mi u narednom periodu imamo i mnogo konkretnije programe na nivou lokalne samouprave i za podršku malim i srednjim preduzećima i za podršku ruralnom razvoju, i da mi više organizovano uđemo i da mi priđemo i samim proizvođačima i vlasnicima malih i srednjih preduzeća, da mi dođemo kod njih pa da im mi ponudimo maltene gotova rešenja ili rešenja blizu gotovih, jer ne možete ništa uraditi ako neko neće nešto. A da ne čekamo da oni dođu kod nas. Mislim, u redu je to da pružimo svu pomoć koja je potrebna, ali kažem, nadam se da ćemo imati više raspoloživih sredstava i za ovu namenu u nekom budućem periodu, i da će to sada, u sledećoj godini, biti jedna aktivnija komponenta našeg rada. Hvala vam najlepše na gostovanju. Malo nam je vreme ograničeno u odnosu na teme koje imamo, ali tu smo, pratimo sve ono što se dešava i sve vaše aktivnosti, tako da ćemo i u budućem periodu na taj način sarađivati. Hvala lepo. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za večeras. Hvala na pažnju.